Сиди ти се, а? Нямахме ли? За бетонирана, брат. И... Представljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Ne dobacaj do tebe, a? Neko je bio komentarista da kao uvek slično počnemo klip. Danas smo želeli malo da promenimo stvari, zato smo opet u dajneru, ljudi. Znači, počinjemo klip. A sad ne snimamo prvo hranu, nego ventilator. Da. Ljudi, morate razumeti, mi kad izbacimo klip, odmah idemo u dajner, tako vam počinje dajner, tako počinje daily upload. Danas će biti brutalan klip, uživaj. To je sve što ću reći. Oh, ljudi, najjači burger. Svima omljeno mesto za snimanje je naš WC. Klipovi iz WC-a, mali WC, a klipovi su veliki. Gubim razum, znam. Oce definitivno nije odustala od frizure. Odustala sam od tebe, kako mi farbaš. Hoš se sama farbat? Neću. A šta se odustala od mene, a? Kupa sam četku. Dupli standardi. Ja moram se brinjem, vidi na što ličim. Jel ja nikad nisam kako se farba žena, ću ovo neki tutorial. Ti nisi kupila stretch foliju? Nije, to je samo prvo jedna folija. Osim ti brzo namislio, tako da. E, ljudi, ofarbao sam se, sad će Dario da me vidi. Aja! Aj, je užasno! Molim! Izgleda zeleno, brate, i žuto i... Što si džubre? Loše smo tu farbali. Stvarno loše, meni se baš sviđa. Tebi se sviđa? Da. Ne, čudno je, ali sviđa mi se. Nemoj da lažeš, ne, sviđa ti se. Zašto je kao da si šatirana, brate? Pa zato što i jesam bila šatirana. Ti tebi se sviđa, to je najbolje. Meni se sviđa, zašto sve mi se ne sviđa, zašto se tako ti reagovao? Sviđa ti se boja ta? Da, malo je tamnije nego što sam htjela, ali dobro je. To je normalno kod ljudi da ako nešto je novo i drugačije da ne vole to. Dečko. A? Bezobrazan si dečko, beži to sve to. Nemoj gledati sada, beži. Tebi se ne sviđa. Gle, sve je plavo. Nemoj. Znaš se ofarbalo u ruzi kosu? Nemoj. Znaš ako je onako lepa močvarna, znam? Imao sam u šoku, pa daj malo čoveku da diše, ne bi te ja lagao. Pa čim sam ti rekao mi se ne sviđa, znači sam iskren. Pa je, jesi iskren, si ne sviđa ti se. Pa znam, ali sad mi se sviđa. Ne sviđa ti se. Pa opet sam iskren, što bi te sad lagao? Nisi iskren, sad se izvlačiš sam. Ti sviđa boja, blizim prst. Dobro što si mi iz korena, zašto nema više prijelaz. Šta mi krijem u krevetu? Ajde da te slikam, onda da mu photoshopu i da imam koja je boja. Znači, boja je siva, realno siva je, ali naš malo vuče. Tako tvoje oči su plave, malo vuče zeleno. Moje oči su plave i brownske, a na brown je narančasta boja, to jest blizu žute. Povežaš plavu i brown, dobiješ zeleno. Isto ovde fora. Sad gledaj tu kad vučem, gledaj tu gde se kreću boje. Koja je boja? Viš, žuto, zeleno. Da. Žuto, zeleno. Tako da, šta vi ljudi mislite o gocine kosi nove? Napišite komentarima. Stan 300 evra zbog tebe. Oh my god, idemo u novi stan, selimo se. Selimo se, heroj se. Eto ljudi, čuli ste, selimo se. Zašto se selimo, da objasnim. U ovom stanu nismo sigurni i mislimo da verovatno možda nisu dozvoljeni ljubimci. Kad smo se doseljavali u BG, gledali smo da stan bude što bliže poslu. Sad je posao napredovao, tu svašta se desilo. Više nam lokacija nije toliko bitna. Ima par stvari koje nam se ne sviđa s ovim stanom. To je zbog kera, njega tu sakrivamo kad izlazimo napolje, ne znamo da li sve nje zbog gazdarica ili ono. I kad širimo veš, ono bude, upari se ceo stan i bude baš neprijatno ono. I generalno stan je onako malo stariji. Mi često snimamo. Bitno je kako ti izgleda stan u klipovima, da ovako vi imate ove čudne police i ne znam, radijator, ovaj stari koji sakrijemo uvijek sa zavesama. Starinski stan i dosta i mali. Da smo već neko vremena gledali veći stan, htjeli smo da imamo dve sobe, da odvijemo dnevna soba i tamo gdje spavamo. Znaš što onako cringe je da stavamo, moramo da sklapamo krevet, rasklapamo krevet, znam da zvuči malo smo lenji i tako to. A uglavnom, jedemo easy.
Ima je oko 20 razloga zašto smo odlučili da se odselimo odavde i selimo se. Skuplji je stan, platit ćemo negdje oko 150 euro više. Šta to znači? Znači ćemo snimati više klipova. Mi kad se iscijemo, kad radimo Daily Upload, mi zaradimo te pare i vredi. Ako će klipovi biti malo bolje, ako će ono naš biti svetlije stanovi, ovi žuti zidovi mi se toliko ne sviđaju. Ne imate pojma koliko mi se ne sviđa ovi zidovi, ne sviđa mi, znači, ko da se neko popišo, bre. Ne volim ove zidove. Selimo se. Selimo se! Nosimo novce, cijela YouTube zarada idealno, bum, izvolite. God sa me ljudi muči da si se mi zove stane, ja nisam ni teo, meni se ovdje baš sviđa. Nemoj da važi, zna da si nisi teo prvi. Imamo problem s bubovama, trovali smo ih, to nismo niš snimali. Ako sećate, još u prvom klipu on kad je triki rasekao prst, tad je još ubio bubu, tad sam prvi put imao problema s bubovama i do dan danas. Sva što smo pokušavali i life hacks od baba i sve ostalo. Stan je pet friendly, mislim da to glavna stvar i ovo sa vešom. I lepši izgled. Izgleda solidno na kameri. Znaš šta sam skonto što već smo platili, a znaš šta sam skonto da mi se ne sviđa? Akustika. Znaš šta mi se još ne sviđa? Pogledaj kvalitet ove slike. Znala sam, ja sto videla. Pogledaj print, ova rezolucija 230, vrat. Na kameri se ne vidi, a ako se ne vidi na kameri, ne vidi se ni uživo. Šta kažeš, Goco, a? Ja ne mogu da verujem, imamo terasu. Oh my god, Michael Rimmel. Ovdje smo bili pre sat vremena da gledamo stan, brate. Pa gledali smo 500 stanova, brate, i ovaj jedan ima smisla stvarno. A gledamo iz duže vremena, tako da... Goca toliko volja gledala, to je nerealno. Oh my god. Čao ljudi, to sam ja imam malu kameru. Ja tu ću uglavim 100. Tako, ovo će se dešava magija. Ne, hvala će biti ovdje. To je njegov prijatelj. Snimat ćemo njegovu reakciju na stan. Ima šta misli, sviđa ti se, a? Kauč je okej za sedenje, hoćemo snimiti puno challenge-a. Ovdje kada dođe Vesić, ovdje će spavati. Ovdje ne mora da se razvuče, ovdje Vesić je ovdje. Yes. Projektor negdje da namontiramo, brate. Pa možemo skloniti ovo? Ne možemo ovo policu skloniti. Pa kak je ovo zabetonirano, brate. Već sam počet da razvaljam šta. Pomozi mi, brate, nije zabetonirano. Drži kameru, drži kameru. Kako je bilo ovo, ja zbojim se. Tu. Ovdje su te rupe. Ljudi, ono čudno što je sve belo. Meni je čudno, brate. Ima ta akustika. Šta je tamo iznad redne? Ništa. Ajoj, ali dobro. Ajoj, dođi vidiš naš ako je dobro. Dođi, priđi, dođi da vidiš. Znači, nije švero šta se tamo nalazi. Jesi vidjela? Ne, na gornjoj polici, vidiš na gornjoj polici. Oh my god, vidi na ovoj polici. Ne, pogledaj na gornjim policama, tamo će drži sad kiše da ne jedeš moje. Pogledaj. Da se čuje onako cijevi. Jao da, to je istina od razloga. Oh my god, ne svira vodovod. Ne svira. Oh my god. Akustika je stvarno loša, baš me zanima kako budemo montirali kako će se čuti. Oj bole, već zovu komunalce prvi dan. Ovo je možda čak i najbitniji deo stana. Ogledalo. Goca je toliko puta kukao što ne može da se vidi, što se gleda u regerni i tako to. E, sad sam mnogo lepši, hvala ti. Tuš, ajde tu da snime. Ovo se najviše boje da neće ta tuš da će da curi voda na sve strane. Platilo je veće nego prošlo. Jesi malo prostornije, a ako ćemo snimiti klipu u WC-u. Da. Ovo sam ja dedio sve pustio vodu. Što si pustio? Malo pa sam probalo tuš. Znači, mi što je sve plavo, bijelo, to je tako smiješno. A, ovo neće biti dobro, gledaj, prska ima. Ajde, tuš stavi iznad. Gledaj, kako će sve načistiti, bar da će samo biti mokro. Pogodi ko će da briše to. Ti. Ne, će obriti. Meni je daleko polje, ja ću puliti brišan plafon. Znaš što znam, što ovakvi su najviše u hotelima, isti ovakvi tuševi. Aha, i mašina je novija. A znači, do tih detalja, sve plavi, da. Da je džoger plavi, znači njemu je da... Gle, ovo, ja ovo njih nisam vidjela da ima ako odvojeno, vrat. Ovo nikad nećemo koristiti u životu. Da, znaš šta je, znači, ovo je plavo, to je plavo, da. Sve, znači ima. Sve on brand. Ima oci je plavi, ili kontaš? Sve je plavo, kao nebo ogledalo. Ja kažem da stavimo sve bude sivo. Obrišemo sve plavo, a? A, moj prvi klip brišemo plavo i stavimo. Ovaj stav mi nije jasno, znači. Nije mi jasno, zato što gledam. Kad ja ovako sedim, pijem čaj. Treba ovako da se stavim. Pa pij tamo čaj. Dobro. Šta je ovo? Bravo, Dario, bravo. Nice. Hoće hlad da trči po tome. Pomoće se penje pomoći. Pa hoće, da. To će biti stepenice za hlad, ako pum pum.
Ili na krevet. Ajde, nazdravimo gocu. Madame, može važi ili može kva? A otvori frižider i koliki. Stavi vesti sigurno. Opa, vino neko. Ćemo nazivno stvarno? Nećemo. Šta se ovo nije vino? Tu ćemo da podgledamo Danjer. Ovdje ćemo da kuvamo nudle. Ali ovdje mi je najjače, šak ovo dobro. Nemoj smarati. Uuu, i daska za sečenje. Plavra, znači sanjač plavu. Gde smo jeli nudle? Ljubičasta. Nemo, šta radiš, već ništa da stan. Ovo stan mora biti čiste, razumeš? Nije vam više polica koja će da držiš tvoje kamere. Tamo ćeš taj da. Svašta nešto fino. Voce sredne, to je najbitnije. Ja se ne pitak sredne. Imamo i od tebe. Nisam vidjela. Nice, nisam vidjela. Tuš je jako bitan. A još bitniji krevet. Da, će stati na njega. A si dugačak, brate mili. Ne! Ne! Imam... Prljer će biti zid od mojih nogu. Ne bude šta, pere noge. Ovoliko prostor imam, znači ne mogu ustane mujte da se... Evo. Ajde stani ukoso. Ovako spavam. Ti tako spavaš inače, brate. Ja ne spam do zida. Što ti? Tu ću te premio, spavaš do zida, onda otvorim prozor i terasi prošlo moj. Nice. Znaš što je tužno? Šta? Ne možemo poletimo s dronom s terase. Nobody cares! Nobody! Ok, ljudi, upravo je stigla hrana. Čekamo sad Dariju reakciju. Ne vidi se li, tu je Kier. On je u zatvoru. To je bio bezobrazan, jako je lajao i jedao se. Vidi kako sam miran. Si dobar sada. Či biti još uvijek bezobrazan. Ovo, inače, ovu torbu zovemo Šinter. I onda kad je bezobrazan, kažemo, hoćeš da ješ ko Šintera. I onda on ode tu i onda se smiri. Ne pali sad ili pali? Upali, čekaj. Zatvori još. Može? Može. Ono što treba bude vruće, vruće, ono što treba bude ladno, je ladno. Ono ljudi što vi vratno ne znate o nama, to je da kad god ja i Goca nešto uspemo u životu, da li to dogovorimo neki dobar posao ili nešto uradimo na šta smo mi ponosni, mi uvijek to proslavimo sa hranom, krevetu i sa Survivorom. Znači, zato smo će pogledali puno sezona, što znači da smo baš uspešni. Ali nekad jedem, nekad gledam stvari kad nismo uspešni, jedem u krevetu kad nismo uspešni, kad je loš dan i se to radimo, ali posebno kad slavimo. Ono ljudi, slavimo, uživamo. Dobar dan, a? Če bići večeras tamo? Da. Sećate se, prvi dan kad smo došli u BG, rekli smo nema pijenja soka. Nema pijenja soka, nema grickalica, tako tih stvari. Imamo novi stan, isto nema soka, ovo je grickalica. Osim ako je sponzorisano, naravno, onda moramo. Hoću mi ideje. Onda želimo. Ne, mislim, ja želim da, ja volim sok, ja volim grickalice. Če ako budem nekog dana sponzorisati neke grickalice ili sok, ja živim za to, ja to obožavam. A malo treba smanjiti, ja previše obožavam. Haley heading over the first obstacle. Well, she drops, gotta go back. Arner's still trying to hook that bow. Arner hooks for Nuku. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve, na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene.